I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak odredi apsolutne vrednosti brojeva plus 9, minus 17, minus 220, 24 i minus 70. Postoji više definicija apsolutne vrednosti. Jedna od neformalnih definicija je da je to, da kažemo, možda neka operacija nakon koje svaki broj, bilo da je pozitivan ili negativan, će postati pozitivan. Apsolutna vrednost stavljamo unutar uspravnih zagrada, znači ako hoćemo nađemo apsolutnu vrednost od plus 9, pišemo ovako uspravnu zagradu, plus 9, i to je dalje jednako, znači imamo ovaj broj plus 9, želimo da nakon traženja njegove apsolutne vrednosti taj broj postane pozitivan, ali on je već pozitivan sam po sebi plus 9, tako da ćemo samo da ga prepišemo, znači to je jednako 9, mogu čak i da napišem plus 9, ali sad nema potrebe. Ajmo da nađemo apsolutnu vrednost od minus 17. Apsolutna vrednost od minus 17, dakle nakon vršenja premjene apsolutne vrednosti na broj minus 17, potrebno je da se obavezno dobije pozitivan broj. Ovdje imamo negativan broj, pozitivan broj se dobija kad mu izostavimo ovaj minus. Dakle, apsolutna vrednost od minus 17 je 17. Također imamo apsolutnu vrednost od minus 220, opet taj broj čim prođe kroz ove apsolutne zagrade, kroz uspravne zagrade, mora da postane pozitivan. Dakle, minus 220, kad prođe kroz ove zagrade za apsolutnu vrednost, postaje 220. Imamo sada broj 24. 24 je zapravo plus 24, dakle radi se o pozitivnom broju. Kada primenimo apsolutnu vrednost na njega, on će morati da bude pozitivan, ali on je već pozitivan, tako da samo ćemo ga prepišemo. I imamo minus 70, opet to je neki negativan broj, posle ovih apsolutnih zagrada mora postane pozitivan, dakle bit će 70, odnosno plus 70. Imate recimo, što se tiče nule, koja nije ni pozitivan ni negativan broj, nakon što nađemo apsolutnu vrednost od nule, dobit će se da je to zapravo nula, dakle ništa se ne menja, nula je niti pozitivan, niti negativan broj. Čak i ako negde vidite ovako minus nulu, opet apsolutna vrednost od minus nula je nula. To je to u ovom videu, vidimo se uskoro, ne zaboravite lajkujte ovaj video da se pretplatite na naš kanal, pozdrav i sve najbolje.